Ranom zorom ulazi čovek u kafanu. Bala, dede Rodba duplu rakiju. Žao mi je, gospodine, šank se otvara tek za pola sata. A ćete možda nešto da popijete dok čekate? Došla policija i lupa mu i na vrata. E, ko je? Otvaraj, policija. E, šta hoćete? Malo da popričamo, otvaraj. A koliko vas ba ima? Dvojica. Pa popričajte. Krene Crvenka pa kod bake biciklom, a Vuk je pratio kroz šumu. I padne Crvenka pa sa bicikla, pukne joj korman, a Vuk iskoči iz šume i zavari joj korman. Nastavila Crvenka pa vožnju kad ono, puče joj sic. Opet iskoči Vuk iz šume i zavari joj sic. Vozi dalje Crvenka pa joj pukne i ram. Iskoči Vuk iz šume i zavari joj i ram. I tako nekako na jedvite jade Crvenka pa stigne do bake. Uđe u sobu i pita. Bako, bako, zašto si ti tako crvene oči? Slušaj, mala, da si ti ce... slušaj, mala, da si ti ceo dan varila bez maske i tebe bi oči bile crvene. Zaustavlja se čovek automobilom i ni manje ni više nego parkira pravo ispred skupštine. Video to policajac i odmah dotrčao. O, izvinite, molim vas, pa ne možete tu parkirati. Pobogu, pa ovo je skupština. Ama nema veze, imam ja dobar alarm. Neće njega niko. Pita Perica svoju učiteljicu. Učiteljice, da li vi kažnjavate učenike zato što nešto nisu uradili? Jao, Perice, pa naravno da neću da vas kaznim kad niste ništa uradili. Odlično, ja nisam uradio domaći zadatak. Sav, unezveren, ali sa osmehom na licu, utrčava muž u kuću. Ženo, šta bi uradila kad bi ja dobio na lotu? Ja, loto, nemoj mi reći da si... Ma, uzela bih ti pola i ostavila te. U tom trenutku, muž izvadi 20 evra i dade ženi 10. Aj, vozdra. Posle teškog sudara, dva potpuno uništena automobila. Iz jednog izlazi živ i zdrav markantan zgodan muškarac, a iz drugog izvlači se potpuno nepovređena lepa zgodna plavuša. Žena iz smrskanog automobila vadi flašu vina i kaže: Ja, pa znate, ovo je Božja volja i naša sreća. Mi se moramo upoznati i nazdraviti za naše buduće prijateljstvo. Odmeri nju muškarac, pogleda, pomisli: Prava cura za njega, odlična prilika, zgodna, lepa, pametna. Uze on flašu vina i nazdravi. Kada je malo gucnuo, vrati on plavuši flašu i kaže: Izvinite, a vi nećete nazdraviti, a? Ja, pa znati, ja bih sačekala policiju. Posvađali se muž i žena i prećutali gotovo čitav dan. Najdared, tešku tišinu prekida zvono telefona. Muž se javi, ali mu neko odmah spusti slušalicu. Nije prošao ni minut, ponovo zazvoni telefon, ali na muževljevo javljanje neko ponovo spusti slušalicu. U to će žena. Ja ovo više ne mogu da izdržim, izaći ću na kratko, i onako imam zakazane časove jahanja. Oj, daj samo, konje je onako već dva put zvao. Razgovaraju Mojo i Haso. Ju, Moju, da znaš, danas sam spas u fatu cilovanja. Jo, Haso, pa ti si heroj, pa kako ti je to uspjelo? Eto, uspio sam da je nagovorim. Znači, evo, znači, pitalica za danas, znači, zašto, znači, Piroćanac, jeli, prema tova, znači, video snimak, znači, svadbe unazad? Pa eto, znači, gleda kako mu, znači, muzika vraća pari. Pitanje dana za vas. Šta je to brak? Brak vam je stanje posle života, a pre smrti. Na jednoj plaži objašnjava otac sinu da ne pliva jako daleko zato što bi ga mogao uhvatiti grč. Čuo to Lala, pa dovikuje Sosi koja je već daleko od obale. Soso, Soso, ne plivaj daleko, vraćaj se, tamo ima grčova. Taman sam seo na WC školjku kada sam začuo glas iz susedne kabine. Hej, kako si? Nisam baš tip koji započinje konverzaciju u muškom WC-u, ali ne znam šta me snašlo. Pa sam odgovorio, ide dobro, a onda me taj drugi tip upitao. I čime se baviš? Kakvo je to sad pitanje? Pomislih tada koliko je sve to bizarno, jeli, ali ipak odgovorih. Pa evo, isto ko i ti. Pokušah da izađem iz toaleta što je moguće prije, ali začuh sljedeće pitanje. A mogu li da dođem do tebe?
Ovo je pitanje ipak bilo previše. I skužim ja da mogu biti samo pristojan i da završim razgovor, pa mu kažem, ne, trenutno sam zauzet nečim. Tada začuh tipa nervoznog. Čuj, nazveš te kasnije, u susednoj kabini je neki idiot koji je dovoljena sva moja pitanja. Umrla Piroćancu punica, pa je teška srca otišao u oglasno odeljenje novina da izda čitulju. U jednom trenutku govori mu šalterska službenica. Znate, za novac koji ste dali imate pravo da dodate još tri reči. Odlično, znači dodajte u tekst prodajem polovnog stojadina. Došao Perica u školu sa velikim plavim okom. Primetila to učiteljica i odmah ga upita. Jao, Perice, pa zašto ti oko tako plavo? Ma ništa, učiteljice, bocnula me malo komšinica. Pa to mora da je bio nesrećan slučaj. Aha, bocnula me iglom za štrikanje, kroz ključaonicu. Da, neki čovek na vratima stoji i traži dobrovoljni prilog za bazen. Šta da radim? Pa ne znam, daj mu čašu vode. Čujte kaj ću vam reći, teški su dani za kulturu, ne? Sinoć, na premijeri moga gala koncerta, gledatelji su se bukvalno tukli pred blagajnom. I? Jesu li dobili novac nazad? Pitanje dana. Kako se na japanskom kaže, kom je ukrao jaknu? Kaže se, komi makosago. Nadam se da ćete prodati tog vašeg psa. Moja čerka juče nije mogla da završi čas pevanja jer je taj vaš, nazovimo ga pas, užasno zavijao. Znači, brate komšija, da ti kažem, tvoja čerka je prva počela, znaš? Oće, nisam više mogao da izdržim, pa sam došao da se ispovedim. Reci, sine, oslobodi se. Znate, oće, kako da vam kažem, ja sam za vreme Drugog svetskog rata u podrumu skrivao Jevreje. Eh, pa to je dobro delo. Jeste, oče, ali ja sam to njima i naplaćivao. Pa dobro, nije bilo lako u to vreme, trebalo im je dati da jedu, da piju. Znam, oče, znam, ali ima još nešto. Ja im još nisam rekao da je rat gotov. Slušaj, Derane, ta ženama ne treba pravni fakultet. One su uvek u pravu. Mrazeru, rakija za cirkulaciju, pivo za mišiće, vino za krvnu sliku, a pelinkovac za stomak i svaki dan mrtav pijan, ali iz zdravstveni razlog. Dobar komšija, on ti pozajmi. A dobra komšinica, ona ti da. Razgovaraju dve plavuše o praznicima. Ja ne mogu da se setim šta nam ona dođe 14. februara. A da nije 8. mart? Zamislite koji incident. Juče sam vozila automobil i naletim na bivšeg. Onda ubacim u rikverc, pa naletim još jednom. Kupio Mujo burek za poneti, izlazi iz pekare i samo što je probao burek, vraća se i pita burekđiju. Heli bolan, gdje ti držiš meso? Pa u frižideru, gdje bi drugo? Pa stavde malo i u burek matereti. Vozio jedan gospodin u srednjim godinama mlado curu u svom novom BMW-u. U jednom trenutku parkira s desne strane, pa će zabrinuto. Znaš, mala, moram nešto da ti priznam. Šta, da čujem? Pa eto, ja sam oženjen, imam dakle ženu, imam i dete. Joj, uplaši me budalo jedna, ja mislila BMW nije tvoj. Dobio mi komšija na kladionici 10 evrića i čitav dan pevuši ženi pesmu Gde si bila kad sam bio Niko. Znači, čave mi je uvijek govorio, uči sine da ne radiš. Ja sam učio i sad znači ne radim nigde. Penju se dve čačkalice uz brdo i kada su stigle na vrh brda, prođe pored njih ješ. I kaže jedna čačkalica onoj drugoj. Joj, koje smo mi budale, a mogle smo fino busom. Ovu demokratiju sigurno je izmislio neki političar. Naučnik bi prvo napravio eksperiment s miševima.
E, vreme je novac. Reče konobar i sabra račun sa datumom. Burazir, u alkoholu mora da ima ženskih hormona, jer ja, kad previše popijem, nemam pojma da vozim automobil, a i samo pričam gluposti. Posvađali se muž i žena i u jednom trenutku muž besno izlazi iz stana, zalupi vratima i ode. U tom trenutku ona otvara prozor i dovikuje. Ne možeš ti toliko da zalupiš vratima koliko ja mogu da presalim ručak. Zaustavlja se automobil u blizini škole. Čovek otvara prozor i pita Pericu. E mali, gde se nalazi apoteka? I neću da ti kažem. O, jel to kućno vaspitanje? E, da znaš, takav nikad nećeš otići u raj. Nećeš niti u apoteku. Jednom su nazvali ulicu po Chuck Norrisu, ali niko nije smeo da gazi po njoj. Izlazi Fata iz salona lepote, a ispred je čeka Mujo. Kad je video, kaže joj. Hajde, Bona, bar si probala. Sedi učenik na času i piše status na Facebooku. Svi uče, samo ja na Face. Nije prošao minut, komentar ispod statusa od profesora. Hoćeš da ustaneš da vidiš keca ili da te tagujem? E, Simče, brate, znaš jedno kad se devojka udaje, a nije trudna, znaš kako se to zove? Pa ne znam, Drakša, ali znam da ti znaš. Kako? Udaje se na prazan stomak. Vraća se političar kući i obasipa suprugu poljupcima. Draga, sve je gotovo, izabran sam. Stvarno, ne lažeš? Ma ne, sad više nema potrebe. Govori svekrva snahi na venčanju. Kćeri, nije ti baš nešto lepa ta venčanica? E pa svekrvo, sledeća će biti lepša. Slušaj, Burazir, moja žena samo uopšte nema velike troškove. Meni dnevno treba litar rakije, litar mleka i jedna mačka. Jes, a šta si ti mačka? Pa da popijem mleko. Zdravo, ja tražim posao. Dobro, a imate li iskustvo? Naravno, evo već 5 godina ga tražim. Pita nastavnik đaka. Jeli, Perice, ko se juče ono penjao na moju jabuku? Nastavniče, ovde u zadnjoj klupi se baš ništa ne čuje. Kako se ne čuje? Ajde, dođi ti malo sedni na moje mesto, a ja ću na tvoje. Pa mi ti postavi pitanje da proverimo to. I tako oni zamene mesta. Nastavniče, da vas pitam, ko je noćas otišao sa mojom sestrom u mrak? Vidi stvarno, Perice, ovde u poslednjoj klupi se baš ništa ne čuje. Imam 19 godina. Oženjen sam sa 38-godišnjom udovicom koja ima 20-godišnju kćerku. Tu kćerku je oženio moj otac. Tako je moj otac postao moj zet, a kćerka moje žene je postala moja maćeha. U januaru smo moja žena i ja dobili sina. To dete je brat žene mog oca, dakle šurak mog oca, ali je i moj ujak jer je brat moje maćehe, to jest moj sin, istovremeno i moj ujak. Oko 2 meseca kasnije je i žena mog oca dobila sina koji je moj brat, pošto je sin mog oca, ali je i moj unuk, pošto je sin moje ćerke, dakle, ja sam brat moga unuka i pošto je muž majke neke osobe istovremeno njen otac, znači da sam otac ćerke moje žene, to jest i brat njenog sina, dakle, ja sam sopstveni deda. Mujo, Jereno, evo da se poželim, ne znam šta da radim, žena me vara s pijetlu. A kako us to zaključio? A eto, našao sam perje u krevetu i sad... Šta ću? E, Jarane, nije to ništa, mene moja vara s kamionom. A kako znaš, Bolan? Ama našao sam vozača u krevetu. Simče, brate, otkud ti ta masnica na oku, e? Ma pusti, potukao sam se zbog devojke. A s kim, brate? Ma sa ženom. Donosi konobar plavuši picu. E, zvinite, gospodice, hoćete da isečem picu na 6 ili na 12 komada? Na 6, molim vas, 12 ne bih mogla da pojedem. Jedna baka budi svog unuka. Ustaj, sinko, podne je, požuri, zauzet će ti neko mesto u kafiću. U jednoj zemlji na brdovitom Balkanu sproveli su anketu pitajući 500 muškaraca da li je bolje voditi ljubav sa ženom ili sa komšinicom.
150 je reklo sa ženom, 350 je reklo sa komšinicom, a niko nije rekao da ne zna. Da li znate kako se zove grčki bog bežanja iz škole? Zove se Odeon. Sinče, brate. Reci, dakče. Znaš ti da neke parove brak toliko zbliži da posle policija mora da ih razdvaja? Perice, da ti kaže tvoja učiteljica, ti si sramota ovog razreda. Ja sam u tvojim godinama znala da čitam, da pišem i da računam, a ti nisi nizošto sposoban. Blago vama, odmah se vidi da ste imali dobru učiteljicu. Vraća se Plavušin muž sa posla kući i vidi ispred kuće auto ženinog ljubavnika. Ulazi pravo u kuću i odmah otvara orman, pa kaže: Pa dobro bre, ženo, koliko puta ti kažem. On treba da se sakrije, ne ti. Kupio Mujo nov automobil sa kompjuterom. Krene on tako u vožnju kad najdared, kaže kompjuter: Mujo, ne vozite 60 km na čas, ograničenje je 50. Nije prošlo mnogo, opet se kompjuter oglašava: Mujo, ne vozite 80 km na čas, ograničenje je 50. 2 minuta kasnije, eto opet kompjutera: Mujo, zaustavite automobil da ja izađem, pa vi nastavite sa vožnjom. Ej, zdravo mali, gdje ti je tata? Pa čiko, pao je u bunar pre 7 dana. Ajoj, pa kako mu je? Sad mu je već bolje, juče je prestao da se dere. Da li znate kako zvuči vesela čistačica dok briše hodnik u školi? Gledam hodnik, staza duga, šaltam džoger, prva druga. Jehoj, traki, baš sam srećna što si stigao. Mila moja, otkud to sad? Pa zato što su na radiju javili da je neki idiot upao automobilom u reku. Čak Noris se opio kao majka kada mu se rodio otac. Kućna pomoćnica dolazi kod gazdarice i traži povišicu, a gazdarica će na to: Pa dobro, mlada gospođice, da čujem razlog. Zašto mislite da ste zaslužili povišicu? Pa nije jedan, nego tri razloga. Dobro, da čujem prvi. Prvi razlog što tražim povišicu jer ja bolje peglam nego vi. A ko to kaže? Pa to kaže vaš muž. Mhm. Dobro, da čujem drugi razlog. Pa zato što bolje i kuvam nego vi. Ha, nemojte mi reći da i to kaže moj muž. Jeste, jeste, i to kaže vaš muž. Dobro, dobro. A koji je treći razlog? Pa treći razlog je što sam bolje u krevetu nego vi. Da nećete sad da mi kažete da i to kaže moj muž. A ne, gospođa, to kaže vaš baštovan. Dobro, dobro, dobro. Koliko povišicu želite? Mama zna najbolje. Najefikasnije sredstvo protiv masnih fleka je posna hrana. Juj, ja rano imam problem u braku, ne znam što da radim. A što je govor bolan? Pa ti znaš da smo se preselili. A znam, kako ne bi znao? Odselili smo 20 km od mjesta gdje smo živli. A dobro to, a što ti fata hoće na staru adresu? Ma ne to, ja rano, i dalje imamo istog poštara. Pa gde si ti bio, pijandoru jedna? Pa ženo, igrao sam šah. A zašto onda mirišeš na rakiju? Pa hoćeš da ti mirišem na lovca ili na konja. Šetao Lala sa Crncem kroz Novi Sad. Sve žene pozdravljaju Crnca, a Lala ga onda pita: Te jel, Deran, što ti se ovolike žene javljaju? Pa šta im to, boga, ti radiš? E, Lala, brat, sa ženama treba da zna. Malo miluje, malo mazi, malo ljubi. Čuo to Lala, pa brešio da proveri kako Sosa reaguje na to. I tako on mazi Sosu, miluje, ljubi, kad najdared Sosa će. Ta Lalo, man se tih crnačkih fora. Našla Plavuša knjigu na klupi, a prijatelje pita: I, što ćeš sad? Pa vratit ću je vlasniku. A kako znaš čija je? Pa znam, kako ne znam, evo piše ime, Ivo Andrić. Razgovaraju Mujo i Fata uz jutarnju kafu. Da ti pitam, Fato, što bi ti napravila da saznaš da te ja varam s drugom? Pa da tka je moja, ja bi to objavila u novne. Jo, Fato, baš bi ti to novne objavila. Bi, Mujo, boga mi sigurno. Pa dobro, ajde, a šta bi napisala? Pa napisala bi: Mujna sahrana će se održati sutra u 15 sati na gradskom groblju. Tatko, tatko, da te pitam. Pa pitaj, sine, pitaj. A kako se kaže pravilno, da li čela ili pčela? Pa
Pa da ti kažem, kaže se pravilno, a pčela? A što pitaš? A joj, što me nešto juče ujelo posred pčela. Pet ludaka igrali košarku. I tako oni igraju, igraju, igraju i posle pola sata dođe šesti i donese im loptu. Kad ti dođe švalerka, ceo komšiluk zna, a kad ti obije u stan, niko ništa nije video, niko ništa nije čuo. Simče, brate, znaš ti koliko gotivno kad nekom fališ? Moj, ne da pričaš. Jeste, jeste. Evo, ja kad odem u društvo, oni odmah kažu, e, samo si nam još ti falio. Došli Mujo i Hasa u kazino s namerom da zarade neku lovu. Odluče da odigraju rulet. Međutim, nikako da se dogovore na koji broj da stave novac. Sluša, Erane, hajmo mi ovako. Koliko si ti puta ove nedjelje vodio ljubav sa onom tvojom i koliko sam ja, sabraćemo pa ćemo na taj broj staviti. I tu padne dogovor. Obojica kažu po 6, stave na 12 i izgube sav novac. Kuglica se zaustavi na 2. Eto, od bola Mujo, da smo bili iskreni, sad bismo se valjali u lovi. 3 sata ujutro. Gluvo doba. Neko zvoni na vrata, a muž otvara. Ko ste vi? Znači, brate, mi smo lopovi, eto. Šta hoćete? Znači, znamo da imaš zlato. Jest, imam. A koliko vam treba? 100 kilograma, brate. Aha, a jel može 105? Pa može te, bre, što da ne? Dobro, moment. Ljubavi, ljubavi, budi se, došli neki dobri ljudi po tebe. Zove Plavuša muža na mobilni. Halo, dragi. Halo, da li me čuješ? Pokvarila mi se WC šolja. Kodo? Ma ne kada, WC šolja. Ako je čašica rakije korisna stvar za zdravlje i cirkulaciju, onda sam ja od jutros uradio već 12 korisnih stvari. Da li znate šta je vrhunac muške vernosti? E, to vam je moj komšija. 3 puta se ženio, a još uvijek ima istu ljubavnicu. Simče, brate, jesi čuo za sinoćnu tragediju kod Malerovića? Ajde, Drakče, pa šta se desilo? Našao Malerović ženu sa ljubavnikom u krevetu, znači, brate, ubio ih oboje. Zapalio kuću, pa ubio i sebe. Uf, moglo je biti gore, znaš. E, brate, jesi normalan, pa šta je to, brate, moglo biti gore? Moglo je. Da je naišao preksinoć, ja bih bio mrtav. Koja životinja je piroćancu najdraža? Odgovor? Žirafa. Živi u njegovom dvorištu, a jede iz komšijskog. Mama, danas sam dobio keca jer nisam znao gde se nalaze Himalaji. E pa sine, tako ti i treba, kad ne znaš gde ostavljaš svoje stvari. Jeste li čuli kako je Plavuša polomila nogu dok je skupljala lišće? Pala s drveta. Znaš, sine, ne valja ti to što toliko piješ. Pa nije u redu da budeš alkoholičar, a mlad si još. Evo, na primjer, staviš pred konja kantu vode i kantu rakije. I šta će on popiti? Pa će li vodu, valjda. Tako je. A zašto? Pa zato što je konj. U jednom kvizu upitali političara kako se pravilno kaže. Nezaposlen ili... nije član ni jedne partije. E, Simče, brati, jesi čuo da je neko noćas opljačkao onu banku u centru? Znači, brate, što čuo? Opljačka? A ti si taj? Pa što, brate, što si opljačkao banku? Ava, Drakće, pa šta ako sam opljačkao banku? Ona je prva počela. Ide jedan klinac ulicom, sav umazan od trešanja. Vidi to njegov deda pa ga upita. Jeli, sinko, pa šta si to uradio, dedino magare? Ma ništa, deda, komšija nije stavio password na trešnju pa smo je malo hakovali. Dobar dan, je li ovo biro za zapošljavanje? Ja eto tražim posao. Dobro, evo, ovo imam za vas. 5000 evra je plata mesečno, imate godišnje 3 meseca da odmorite, službeni auto vas čeka, a imate i radno vreme od 10 do 15. Da li je to u redu? Vi mene malo zezate, jel da? A ko je prvi počeo? Jeranu, jesi vidio namještajki u futbalu, joj! Ma jesam, Mujo, et,
Brazil igra na svjetskom prvenstvu, a ne more da se kvalifikuje ni na evropsko. Ovo je Bakin album. 1931. rođenje, jedna fotografija. 1945. završetak osnovne škole, jedna fotografija. 1955. diplomiranje, jedna fotografija. 1962. svadba, jedna fotografija. A ovo je unukin fotoalbum. 19.38. izlazak na kafu, 29 fotografija. 19.43. držanje palačinke, 13 fotografija. 19.59. nošenje kafe sa osmehom, 41 fotografija. 20:01, odlazak do toaleta, 126 fotografija. 20:09, izlazak iz toaleta i susret sa prijateljicom, 56 fotografija. E, Simče, brate, pomagaj, ne znam šta da radim. Kako da objasnim curi da ovo sa ženom i sa decom uopšte nije ozbiljno? Hodao seljak i nagazi ga slučajno neka žena. Ja, gospodine, izvinite, nisam namerno. Ja, da li sam vas ubola štiklom slučajno? Pa ništa, gospodine, ne mogu se izvinjavate. Mi seljaci smo navikli da nas stoka gazi. Rešavaju Mujo i Haso ukrštene reči. Mujo bolan, južno voće od tri slova. A probaj jaranu de kupus. A ne mere nikako da stane. Uzmi manju glavicu. Da li ste čuli zašto Crnogorci dolaze kod nas? Čuli da nema posla. Znate li zašto žene ne mogu biti fudbalski komentatori? Koliko žene brzo mogu da pričaju, igrači toliko ne mogu brzo da igraju. Ako vam je dosadno, jednostavno pošaljite SMS na nekoliko nepoznatih brojeva sa tekstom "Trudna sam". Ulazi žena u kuću i donosi paket hladnog piva. Dragi, izvoli, ovo sam tebi kupila. Ja, a ti ne gledaš fudbal? Pa prebaci, gledaj fudbal. Jesi gladan, hoćeš da ti spremim nešto? Jel mnogo? Pa ne baš, desni fari branik i malo desno krilo. Dobar dan, rado bih možda kupila jednu lepu kravatu, takvu koja bi mu istakla njegove predivne oči. Slušajte, mlada damo, svaka kravata lako muškarcu istakne oči, samo je treba dobro zategnuti. Simče, brate, odakle ti ta bodrica, e? Brate, od štucanja, e? Daj, Simče, znači nisi valjda paglu. Otkud štucanje znači može da napravi toliko modricu, Simče? Ni ti, brate, ne bi bolje prošao da se puči da štucaš u tuđem ormaru, znaš? Mali oglas! Mijenjam cimera koji hrče za cimerku koja uzdiše. Stigao otac kući pre ručka, a sin mu se igra u dvorištu loptom. I pridruži se on njemu i počnu da se dobacuju loptom. U jednom momentu sin pita oca. Da. A koliko su tebi dali para, čika Mila i mama, da se igraš dok su oni gore? Sinče, da te pitam nešto. Reci, dragče. Zipa ovo. Znači, dođe ti neko i kaže ti ovako, možeš da biraš jako dobro žensku ili jako dobar auto, šta bi ti izabrao pre, dizela ili benzinca, brate? Šalje devojka SMS svom dečku 20:45. Ili ja, ili fudbal, biraj. On joj odgovara oko 22:30. Ljubavi, biram tebe. Obraća se supruga zanemelom mužu. Sutra mi dolazi majka. Ostaće nekoliko nedelja kod nas. Znala sam da ćeš se naljutiti. I ne raspravljaj se sa mnom. Šetao Mujo sa familijom kroz Minhen, naiđe na jednog Nemca pa mu kaže. De nas bolan, uslikaj matereti. Vas? Ma ja, nas. Objavili Crnogorci rat Kinezima, te dvojica junaka na straži razgovaraju. A u jedu koliko ima ti je Kineza? A neđe oko milijardu, ili je malo više, ne znam tačno, Bogu mi. A pa ko će to pokopat? Došla glumica iz Indije na casting za ulogu u španskoj seriji. Pa vidite, koleginice, naša serija ima 150 epizoda i vi ćete igrati devojku koja dolazi da se uda. Šta? Samo 150 epizoda? Pa meni toliko treba samo u indijskoj seriji da siđem ni stepenice.
žalila se plavuša prijateljici. Mislim da me suprug vara. Pa kako to misliš? Pa ova naša deca uopšte ne liči na njega. E, koliko punica voli mene, toliko i ja volim nju. Za sada je 0-0. Skupile se voćkice i krenuše da se igraju. Ja sam orah i izgledam kao mozak. Ja sam pečurka i ličim na kišobran. A ja sam banana i mrzim ovu igru. Amo, znači, brate narode, jabuke iz Fukushime, navali, znači, brate narode, navali... Da joj, Derane, pa šta radiš? Pa kako se to jabuke tako prodaju? Da ne smeš kazati da su iz Fukushime, pa radijacija čoveče, pa neće to niko te da kupi. Moj ne da me zezaš čoveče, pa kupaju nego što, brate, kupaju. Neko znači za zeta, neko znači za punicu, za svekrvu, za snaju. Sinko, ne zna deda još koliko će poživjeti. Zeli deda da ti ostavi u nasleđe ogromnu farmu sa vilom, sa tri traktora, jednom ergelom konja i svom ostalom stokom, a imaš tamo i oko 3 miliona dolara. Jao, deda care, e, hvala ti, a ovaj, gde se nalazi ta farma? Pa na Facebooku. Gde ste, cigo, kako živiš? Ako mi je kako da ti kažem, nemam struju, nemam vodu i nemam šta nemam. E, dečko, koliko ima sati, molim te? E, može, čika policajac. Ovako, sad vam je 15 minuta do pola 16. Ajde, ako može biti komplikacija, molim te. Ne pitam te koliko će biti za 15 minuta, nego koliko sad. Analiziraju klinci bezbednostnu situaciju u školi, pa jedan kaže: lako je onom glavonji iz trećeg jedan da zeza sve redom kad mu ćala ide u 8-2. Jeste li čuli? Čak Noris ima profil na teletekstu. Gospodice Plavuš, znači ovo što ste do sada prikazali na vozačkom ispitu ništa ne valja. Ništa ne valja i dođi mi odmah da vas oborim tako zgodnu, tako oskudno obučenu i da ne nabrajam. Nego daću vam još jednu šansu da položite ovaj vozački ispit. Dakle, kako se pali motor? Jao, pa jel mogu svojim rečima? Može. Super, brm brm brm. Upozorenje, vaš kompjuter je zaražen crnogorskim virusom, ali ne brinite, on tu samo sedi i ništa ne radi. Uj, što si to sam? Sjediš i razmišljaš, a? Ma jo, bolan, samo sjedim. Uđem danas u kinesku radnju i pitam, ima li kod vas vrućine? A Kines kaže, ima, ima, 10 malaka, 10 malaka. Jelano, znaš li da mi je jučer umro otac? Še, pa kako bola? Pa jutro ga vidjeli stoji pored ograde. A, to, ma to ga mi podabrali kad je naišao poštar da primi penziju. Razgovara Plauša sa jednim čobaninom. Izvinite, a koliko ova koza ima godina? Već neka, ta ovca ima 2 godine. Stvarno, a kako znate? Ma zna, stop, po rogovima. Ja, pa da, vidi stvarno, ima 2 roga. Oženio Čiča mladu ženu. I prolazi vreme, a ona nikako da zatrudni. I onda Čiča kod doktora da ga pita za savet. Da mu doktor specijalnu teglicu, da u toj teglici Čiča sutra donese uzorak za spermogram, pa da vide u čemu je problem. I sutradan dolazi Čiča, a teglica prazna. Doktore, sve sam pokušao, ali ne ide. Prvo sam pokušavao sam. Zatim sam zvao ženu da i ona proba, ali ne ide. Mučili smo se ceo sat. Onda žena pozove komšinicu i ona je cimala i vukla na različite načine i onda je pokušala zajedno sa mojom ženom, ali ništa. Zatim komšinica pozove svog muža, on je mladi, vrlo jak čovek. Trudio se i on, i levom i desnom rukom. Sam se preznojio, ali nikako ne ide. Poklopac je verovatno zaglavljen, imate li drugu teglicu? Da li znate šta je to fudbal? To vam je ono zašto se svaka žena uda, a da ni ne zna zašto se udala.
raskinula cura iz Bosne sa momkom iz Nemačke. Mesec dana su joj tešili majku. Rodila žena riđokoso dete. Zabrinuta, ode kod doktora. Doktore, kako je ovo moguće? Dete je riđe, a muž ja crni. Moguće, gospođo, moguće. Imate li crvenog kosog rođaka? Pa nemam. A da niste često vodili ljubav? Ja, pa i ne baš. Jednom godišnje. A, pa da, korozija, to je to. Molim? Odrđe, gospođo, odrđe, od neupotrebljavanja. Simče, pa ti, ispričao sam svom psihijatru kakve imam prijatelje. I šta kaže, Drakče, a? Kakvi smo? Eno ga, brate, plače od jutros, ne može sebi da dođe. Suza suzu stiže. Spasao sam mnogo brakova. Udate žene sa kojima sam bio, shvatile su da njihovi muževi i nisu baš toliko loši. Has, volen, džaba učiš tu ekonomiju, pa tu ti ne piše koji je najbolji trgovac. A jel? A ja bolje rekao da ti znaš. Jarano, najbolji ti je trgovac prostitutka. Ima robu, proda robu i ostane joj roba. Otvorim Face, a ono ceca. Uključim TV, a ono Karleuša. Uzmem novčanik, otvaram i Boga molim da je stoja. A kad ono, Kitić. Objašnjavam ja mojoj ženi. Nisi dovoljno pijan ako možeš ležati na podu bez držanja. Zaustavio policajac pijanca, pa ga pijanac pita. Debel Lazaru, pogledaj koliko imam čvoruga na čelu. Ček da vidim. Jedna, dvije, tri. Dobro je, to su tri. Znači da do kuće imam još četiri bandere. Da li znate šta je to balkanski feng shui? Balkanski feng shui, to je umetnost kombinovanja nameštaja, tako da kada ga razmestite, ne vidi se gde je zid otpao i vlaga povukla. Sleteo automobil s puta, provalio u kuću i to pravo u kuhinju gde je za stolom sedeo Crnogorac. Okrenuo se Đetić pa kaže: A Đećeš jadan? Ma bolan za derventu! Aj, aj, lijevo kroz hodnik pa pravo. Samo nemoj trubiti, Đeca spavaju. Počinje nova školska godina. Ako budem učio od samog početka, bojim se da ću popustiti na Fejsu i Twitteru. Ha, se bolan. Evo, krećem iz Njemačke, hoću da ti kupim nešto. Joj, Jarano, more, iPhone. Joj, pa to bi baš bilo fora pred rajom. More, more, Jarano, iPhone sve za tebe. Hoću 4 ili 5. Ma jedan je dosta. Razmišljam nešto. Blago Kinezima. Jedan položi vozački, a onda njih 20 vozi s njegovom dozvolom. Žene, kada vam mi muževi obećamo da ćemo nešto popraviti, popravit ćemo. Ne morate nas podsjećati na to svakih 6 meseci. Da li znate koje su najčešće exiju sportske discipline? Dizanje kredita, plivanje u dugovima, preskakanje rata i trčanje za žirantima. Baba mi je upravo priznala da se udala za mog dedu, jer je jedini u selu imao konja. Baba, baba, sponzorušo jedna. Zamislite, molim vas, kod muža u mobilnom sam našla kontakt upisan kao besplatan seks. Nisam izdržala pa sam nazvala. Bezobraznik jedan, zazvonio je moj mobilni. Dragi, ja bih sve na svetu dala da si mi kao kalendar. E što, maco, je li da bi me gledala svaki dan, a? Ma ne, nego da te menjam svake godine. Šetao mu je ulicom i ispadne mu Marka u šaht. I pomisli on o sebi. He, vele mi se ne isplati silaziti. U tom trenutku uze iz džepa još jednu Marku, pa baci u šaht i kaže: He, sad se isplati sići. Simče, da te... Gde si, druže stari? E, imaš jednu cigaru, a? Nemam, date, odviku sam se. Ajde, odviku si se od pušenja. Ma ne, odviku sam se od davanja. Nikad mi baklava nije bolje ispala. Ja da uzmem jedno parče, a ono mi ispade čitava tepsija. O, sada vanredne vesti. Jutros u lakšem sudaru povređeno je 5 ljudi i 1 političar.
Dolazi devojka u apoteku i pita. Izvinite, a koliko su tablete za dan posle? Komad je 25 evra. Pa ništa, onda dajte mi pelene. Eto što ti je sudbina. Oženim se da bi mi žena kuvala, a sad moram na dijetu da me žena ne bi ostavila. Ulazi čovek u prodavnicu i pita prodavca. Dobar dan, imate li mečiće? Prodavac mu donese malog plišenog medu. Ma ne te, imate li male mečiće? Prodavac mu donese manjeg medu. Jo, pa ne to, male mečiće. Prodavac, malo iznerviran, odlazi i donosi najmanjeg medu veličine priveska. Ma ne te, mečiće za vazdušnu pušku. Dvoje zaljubanih sede u parku. Jao, što me boli glava. Čudesno, više me ne boli. Jao, što me boli vrat. Dragi, pa ti si čudotvorac. A tek noga što me boli. U tom trenutku prekida ih jedan starac i obraća se mladiću. Izvini, momak, a je lečeš i hemoroide. Polaže Fata vozački, a instruktor je pita. Fato, kad podigneš desnu nogu, šta se događa? Pa pustit ću gas. A kad podigneš levu nogu? Pa pustit ću i kvačilo. A kad podigneš obe noge? E onda sam položila. Dolazi Mujo kući i uhvati Fatu u krevetu sa najboljim prijateljem. Izvadi pištolj na nišani i... Na to će Fata. E moj, Mujaga, ak ti ovako nastaviš, Boga mi ćeš izgubit sve rane. Zaustavlja saobraćajac vozača u automobilu. Dobar dan, rutinska kontrola. Prošli ste kroz crveno. Oprostite, znate, ja sam daltonista, pa eto ako bi mogli... Nema veze, i za strance važe isti propisi. Razgovaraju dva starca o svojim unucima. Moj unuk je skroz pošizao. Celu noć sede ispred kompjutera i ono kuca tamo po onoj pisaćoj mašini i nešto priča kompjuteru. Ništa od njega bit neće. Tada ti kažem, moj će da bude doktor ili pilot. Otkud znaš? Kad god uđem u njegovu sobu, svuda okolo špricevi, a on meni kaže, deda, ajde da letimo. Sede dvojica žiranata na obali reke i jadaju se jedan drugom. A čuj, ja ne znam šta bi mu sad uradio. Kako je smio to sebi dozvolit? Kakav glupak. Joj, Arane, opusti se, zdravlje ti je fakat najvažnije. A di ću sad tolke šolde nać? Ja da mu vraćam kredit? Šjor, ja noću po ure ne mogu spit zbog ovog. Ma Jaranu, kajem, opusti se. Ja spavam ko beba. Ča, sad si mene naša zavitlavat. Ko beba? Ja, ko beba. Sad spavam, sad plaćem. Ukrali Mujo i Haso helikopter da se malo provozaju. U jednom trenutku Haso kaže Muji. Ju, bolo Mujo, je li tebi vako ladno ko i meni? Ju, Jarane, jes pravo zima. Ajde, Balan, onda isključuj taj ventilator gore. Ulazi žena u apoteku i obraća se apotekaru. Zdravo, hoću da otrujem Skota. Želim ubiti svog muza, jer me vara sa drugom ženom. Dajte mi arsen, neki otrov bilo šta. Ali, gospođo, ne mogu vam prodati arsen da biste ubili muža, čak i ako vas vara sa drugom ženom. U tom trenutku žena iza džepa izvadi fotografiju, a na istoj njen muž vodi ljubav strasno sa apotekarovom ženom. Oho, gospođo, oprostite, nisam znao da imate recept. Izvolite, uputstvo je u kutiji. Došao Mujo u svatove i ugleda sto pun hrane. Uzeo stolicu i seo da jede. Prilazi mu konobar. Izvinite, gospodine, ali znate, ovo je švedski sto. A, dobro, ustaću ja, čim Šveđani dođu. U raju pita Eva Adama. Adam, voliš li me? Čuj, žene, a koga ću drugog? A sada vremenska prognoza. Direktor Hidrometeorološkog zavoda, sutra puni od 52 do 55 godina, mestimično 54, a do kraja dana 53. Govori svekrva Snaj na venčanju. Znaš, kćeri, nije ti baš nešto lepa ta venčanica? Svekrvo, nemoj da brineš, sljedeći put će biti lepša.
umro cigo i stiže pred Boga. Bio si dobar cigo, sad biraj kuda ćeš, raj ili pakao. A šta kumi, nema u Italiju. Doktore, pa kako mi je žena? A znate kako, situacija je teška, ostaću u bolnici. A dobro doktore, hoćete mi reći za koliko će ozdraviti? Pa vidite, za jedno 500 evra. Kampovali Mujo i Has u Africi i vide da im se približava lav. Vidi to Mujo i sede da obuva patike, a Hasu će na to. Heren, ti misliš da ćeš u patikama biti brži od lava? Ma neću bolan od lava, ću biti brži od tebe. Evo pitalice za neraspoložene zetove. Šta je to? Danju laje, a noću pliva. Odgovor? Puničina proteza. Odluče doktori da iz ludnice puste jednog od trojice ludaka koji je najviše napredovao. Pozovu prvog, daju mu ciglu i pitaju ga šta je to. Ovaj kao iz stopa odgovori da je to pas. Daju i drugome ciglu, a na opšte iznenađenje i on reče kako je to što su mu dali također pas. Pomalo razočarani, dadoše ciglu i trećem, a ovaj im odgovori da je to cigla. Komisija se odmah jednoglasno složila da trećeg kandidata puste iz ludnice. Čim je izašao iz ludnice i zamakao iza ugla, ludak pomazi ciglu i reče: Jesi video, Lesi, al smo ih zeznuli, jel da? Bila jednom jedna aždaja koja je živela iza sedam mora, iza sedam gora, iza sedam planina i iza sedam dolina. I jedno jutro probudi se aždaja i reče: Jaoj, majko moja, u kakvo ja zabiti živim? Letnja vrućina, 40 stepeni u hladu. Zec sedi u hladovini bukve i šilji jedan kolac. U to nailazi vuk. Žeko, Žeko, šta to radiš, Žeko? Siljim jedan kolac, dobijem međeda. Žeko, Žeko, to tebi je udarila vrućina u glavu. Malo kasnije prolazi i lisica. Žeko, Žeko, a šta ti to radiš? Siljim jedan kolac, dobijem međeda. Ja, Žeko, pa tebi je ova vrućina udarila u glavu. Malo kasnije nailazi i medved. Žeko, Žeko, po šumi se priča svašta da nešto radiš. Siljim jedan kolac i pričam gluposti. Simče, brate, znaš ti da moj deda bio 30 godina na vlasti i ništa nije ukrao? Ajde, drahče, zipak ne verujem. Jeste, jeste. Pa kako, brate? Pa znači, brate, baba mi se zvala Vlasta, kapiriš? Govorila mi je da će se zbog mene baciti pod kamion. Obećanje je održala delimično. Bacila se pod kamionđiju. Mama, mama, naš Petao od jutros 10 puta skakao na kokoške. Ha, ide da kaže svom taci. Tata, tata, naš Petao od jutros 10 puta skakao na kokoške. Jel to sve sa jednom kokom? Pa nije, tata, nego sa njih 10. A, idi sad to kaže svojoj mami. Jeste li čuli? Čak Noris ima 3 sina jedinca. Žali se jedan deda nakon ispijene kafe. He, džabe ti želja ako nemaš čime da ubodeš. Sa policijskom šapkom u ruci dolazi jedan dečačić do policajca pa ga pita. Čika policajac, našao sam kapu, policijsku, pravu, da nije možda vaša? O, ne, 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 nije, nije, ja sam moju, znaš, izgubio. Usred leta, čovjek sa kijavicom dolazi u restoran. Ko da bade, donesite mi čaj bez limuna, ako može. Jao, gospodine, izvinite, nemamo limuna, jel može čaj bez nečeg drugog? Kako se na engleskom kaže, večeras vaša punica neće doći na večeru. Kaže se, yes. Ubeđuje otac sina da jede. Neću da jedem taj sir sa rupama. Ali sine, uvek si voleo da ga jedeš, u čemu je sad problem? Neću, neću i neću. Ali zašto? Neću zato što sir ima rupe. Hajde onda da se dogovorimo. Sir pojedi, a rupe ne moraš. U redu? U redu.
Negde na brdovitom Balkanu zaustavio policajac vozača s namerom da mu po svaku cenu naplati kaznu. Dobar dan, dokumenta molim. Dobar dan, evo. Hvala, jeste li nešto popili? Pa popio sam jedan kapućino samo. Ma nemoj, a da nisu možda bila dva, tri kapućina, a? Poželeo se otac sina i rešio s njim da se poigra. Uhvatio ga za ruke i počeo da ga vrti u sobi. U jednom trenutku, domalo preoduševljeni klinac poče prestravljeno da viče. Pazi ćale, radijator! Ulazi mlada žena u poslastičarnicu i pita slastičara. Dobar dan, imate li neku tortu koja je malo zagorela, bar sa jedne strane? Pa nemamo, pobogu, pa šta će vam takva torta? Pa znate, želela bih da moj muž povere da sam je sama napravila. Na obali mora sede Mujo i Haso i gledaju u mirnu površinu na vodi. A bola Mujo, vidiš ti ovo čudo? Što ti moja fata talenat? Juče je naučila da pliva, a evo danas zarolila i nema je već sat i po. Razgovaraju dva prijatelja. Znaš, brate, sanjam da postane milioner, isto kao moj otac. Stvarno? Nisam znao da ti otac milioner. Ma ne, brate, ali on sanja o tome da postane milioner. Sredio Lala da ga zaposle preko veze i to kao kustosa u muzeju, u poslu o kome ništa nije znao. Prvog dana na poslu stiže mu ekskurzija i jedan među posetiocima priupita ga. Izvinite gospodine, ova lobanja kome je pripadala? Da vidiš, Darane, pa to je jedna ovako glava, znaš, od jednog vojskovođa, jeli? Interesantno, a ova manja? Pa zar je ne prepoznaješ? Pa vidiš da liče, pa to je od ovog vojskovođe samo kad je bio mali. Gradi otac sina zbog lenjosti i nezainteresovanosti. Kakvi ste vi današnji mladi, svi mora da vam se nacrta, da vam se da, da vam se pokaže. A moja generacija kakva je bila, niste ni da nam cipele obrišete. Ma šta kažeš, ajde ćale reci ko je izmislio struju. Kako ko je? Pa Nikola Tesla normalno. Pa normalno Nikola Tesla, a ne njegov ćale. Uzeo deda unuka na krilo i počeo da mu priča o prošlosti. E, sinko, u moje vreme... Deda, jesi li ti nekad učestvovao u ratu? Pa jesam, dete, u nekoliko sam bio. A jel te nekad zarobio neprijatelj? Pa jesu jednom, znaš. Zarobio nas neprijatelj i dao nam da biramo. Da li hoćemo da nas seksaju ili da nas streljaju. I šta je bilo? Pa mene su streljali. Idu dve dlake ulicom, jedna udari auto, a druga reče. Ću, za dlaku da me udari. Sa lancima na rukama i nogama beže otac i sin iz zatvora. Znači čale, šta ćemo sad? Znači čale, vidi, pada sneg, čale! Znači sine, opušteno, imamo znači lance, boli nas uvo, e. Ostavio sam cigarete i alkohol. Ženu nisam. A šta ćeš? Od nečeg se mora i umreti. Zdravo, čiku, policajac. Gospođa, zaustavio sam vas zbog rutinske kontrole, a vi pijani ko majka. Ćao, mama. Dobro, to sad, nego napravili ste dva saobraćajna prekršaja i mogu da vam kažem da je uzrok za to alkohol. Jaj, dobro, jesam pomislio da sam ja kriva. Čuvajmo ovu našu planetu Zemlju, jer ne postoji ni jedno drugo dokazano mesto u svemiru u kome ima još piva i rakije. Sedi Perica ispred zgrade i plače. Prolazi komšinica pa ga pita. Pa Perice, što plačeš? Na komšinici tata se udario čekićem po prstu. Pa dobro, dete, tata se udario, nisi ti. Pa u početku sam se smejao. Simčep, dete, jel ono tvoja veš, znači mašina onako skače, dete, odzvanja čitava zgrada, znači nisi mogu da spavam noćas. Jesi li razmišljao da kupiš neki novi model? Jugnač, nema kupovine, to je najnoviji model. Pa kako, dete, lupa i skače metar od patosa. Pa vidi, debra, ona samo lupa kad pere, znači veš, a ovo kad skače, to ona krenula na terasu da raširi veš, kapiraš? Ha!
Znači, vi biste da radite za nas. Ja, ako more. Dobro. A znate li engleski? Ja, ja. A što pitaš? Da proverimo. Da li znate šta znači hello? Ja, znam, znam. Pa, dobro, šta znači? Ili još bolje, možete li hello upotrebiti u nekoj rečenici? A mogu? Pa, hajde. Hello, ko je na telefon? Rešila sam da samo radim muške kućne poslove. Ležim na krevetu, pijem pivo, gledam utakmice i pljujem ove na dnevniku, malo dremam, da je teško, teško je. Ali što se mora, mora se, izdržat ću. Dobar dan, doktore. Ja došao. Dobar dan, dobar dan. Pa znate, ja bi želio da me kastrirate. Pa, to nije mala stvar. A da li ste se konsultovali sa ženom i decom? Ama jesam, doco. Čak smo i glasali. I? 12-1 za kastraciju. Simče, da ti se poželim. Propada mi firma. Plata kasni, a ljudi, znači, brate, neslužni skroz. Ajde, a kakvi su odnosi u tvojoj firmi? Odnosi? Pa, brate, odnosi ko šta stigne. Pitanje dana. Šta je to malo sivo, juri 200 na sat? To je lako, miš na Kawasakiju. Dobro, a kako ćeš znati da ti je miš u frižideru? Nemam pojma. Pa vidi se parkirani Kawasaki ispred. Mujo, izgorjela nam žaruljica u kuhinji. Hoću li je baciti? Hio, lude žene, samo bi ona bacala, bacala. Nemoj bona, valja će nam preko dana. Simče, brate, a što svi trče za ovom cupi, a? Drakće, pa to je zbog njene govorne mane. Brate, kakve govorne mane? Pa ne zna, brate, da kaže ne. Uhvatio policajac radarom Moju kako prebrzo vozi i traži mu dokumenta. Daje mu Mujo novčanik bez para, a unutra dokumenta i plastična kašičica. I, šta je ovo? A kriza, Jaranu, to vam je na kavu. Došao Crnogorac kod Lale u berbernicu da se obrije. Pa jel, Darana, odakle si? Ja, čoče, sa Cetinja. Jel? A ja sam čuo da stamo junačine zdravo mlago briju bez sapuna. Jel to tačno? Pa jes, jes, bogom, bogom. Stoj, čoče, turi da malo sapuna. Nijesam ja baš sa Cetinja, no iz okoline. Deda Mraze, ja bi da mi doneseš zmaja. Zmaja? Da, da, pravog zmaja. Da ga držim u kućici u dvorištu i da bljuje vatru i to tako. Ma kakav zmaj, nema zmajeva. E onda hoću da političari počnu da ispunjavaju svoje obećanja. Dobra, dobra, dobra. Nego, hoćeš dvoglavog zmaja ili običnog? Simče, brate, da znaš što je gotivno kad nekom fališ. Znači... E kako to misliš, Drakće? Pa vidi, brate, ja gde god odem, svi mi kažu, samo si nam još ti falio, kapiraš? Da, Lalo. Šta je, Soso? Šta sade hoćeš? Da hoš mi kasti nešto da se osetim ko žena. Dobro, dobro. Nisi parkirala stojadina kako treba. Blažer, da ti kažem, ali uopšte nije težak put do slave. Međutim, od slave do kuće ja jedva dođem. Mujo, Jaranu, jes čuo za Harija? Kog bolan Harija? Malo, Harija Pottera bolan iz filmova. A ja, ja, onaj klinju čarobnjak. E, taj, znaš ti mojega da on ima na čelu ožiljak ono ko nacitana munja? A vidio sam, to mora da je neka magija. Čuj, magija, pa ti ne znaš. E, odakle mu? Pa taj ožiljak munje, pa to svi znaju. Udario ga bolan muharem iz vogošće opel kadetum ka išao skoro ide. Fatu da ti kajem, uspio sam danas sa gor 1000 kalorija. Joj moja, pa ja to pokušavam godinama, pa kako si uspio? Zagoro mi roštilj načisto.